Dobroveče poštovani gledalci, dobrodošli u Hroniku televizije Priboj. Poslednje ovo nedeljno izdanje naše hronike u celosti je posvećeno današnjoj poseti predsednika Srbije Aleksandra Vučića Priboju i Prijepolju. U prisustvu predsednika Vučića danas je u Priboju otvorena fabrika autodelova nemačke kompanije AFT i hotel sa 4 zvezdice Terme 36.6, što je ocenjeno kao istorijski događaj za Priboj. Ističući da se Priboj mnogo promenio u poslednjih 7 godina i da je ponosan na tu činjenicu, predsednik Vučić je najavio da će u potpunosti biti urađen put Kokin Brod, Pribojska banja Priboj, za što će država izdvojiti 8 miliona evra, kao i da će do kraja godine početi izgradnja gasovoda za Priboj, Prijepolje, Novu Varoš i Sjenicu uz ulaganje od 30 miliona evra. Da pogledamo najpre kako je danas bilo u Priboju. Po dolasku u novo uređeni deo centra Starog Priboja, predsednik Srbije Aleksandar Vučić kratko se obratio okupljenim građanima. Da se zahvalim na veličanstvenom dočeku. Ponosan što imamo ljude koji su u stanju da uradi ovakve hotele, ali došao sam da otvorimo fabriku jedno danas i mislim da smo dosta stvari uradili u prethodnih 5 godina. Ali ono što sam hteo da vam kažem, bit će još fabrika u Priboju, još fabrika će dolaziti u Priboj, ali ćemo da uradimo sada u potpunosti put Kokin Brod, Pribojska banja. Bravo! Miliona evra i u najkraćem mogućem roku vidjet ćete mašine koje će krenuti da rade. Imaćemo mnogo političkih problema i pritisaka na Srbiju zbog Kosova, ali nam ekonomija ide dobro i penzioneri će imati veće penzije, a i obezbeđivat ćemo više radnih mesta za naše Predsednik Vučić potom je otvorio novi hotel Terme 36.6 sa 4 zvezdice, koji je deo jedinstvenog kompleksa Terme 36.6, u koji je investitor Pribojac Goran Despić do sada uložio 7, dok će ukupna investicija iznositi 10 miliona evra. Mnogo vama hvala za ovo što ste uradili, jer ste napravili divnu stvar, ne samo za Priboj, već za celu Srbiju. Svoj novac ste uložili i moram da vam kažem da divno izgleda. Meni što sam vas upoznao, hvala vam. Dobar dan, drago mi je da vas vidim tako. Ruskinja, moja... Očin rad vas zakonite, svojim. Da, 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 Velika sreća za nas što ste se vratili. Pa, zahvali što mi se dešavaju ove dobre stvari u Srbiji, dešavaju se svi autoputevi, zgrade, sređivanje. Sad sam rekao ljudima ovde da ćemo sad uraditi ovo. Koliko god ja sanjam to. Sad ćemo to da uradimo, to je boga mi 8 miliona evra. Znam, ali ja sam vas čekao samo za to da vežem. Sanjao sam se. Ja sam rekao, mene ne treba subvencije, ne treba mi ništa, samo mi treba to. Tatjana, da vam kažem, suprug vam je veoma iskren. Jeste, veoma iskren čovjek, tako da, dobro. Hvala. Hvala vama. Hvala vam. Ajde vidimo kako je.
mirno, samo mirno. Vi ste, Boga mi, za ovo zaslužili. Dobar dan, svečano. Zaslužili ste odlikovanje. Ne, ne, ne. Vas je, ne, vas je prijatelj, krivine, vaše djece. Ovo ste. Ali vama znači i svaka fabrika koja dođe, bit će više. Hotel se prostire na 5000 kvadratnih metara, a ime hotela simbolično predstavlja temperaturu lekovite vode u Pribojskoj banji i idealnu temperaturu tela. Izgrađen je po najvišim hotelskim standardima, u svojim kapacitetima ima 75 soba, od kojih 6 apartmana modernog i luksuznog dizajna sa savremenom opremom, 2 banket sale od 150 i 350 mesta, a la carte restoran i bar sa bogatom ponudom internacionalne kuhinje. U okviru investicije u planu je izgradnja savremenog medicinskog bloka. U okviru kompleksa Terme 36,6 je i luksuzni spa i wellness centar u Pribojskoj banji, ali i kompleks predsjedničkih vila sa bazenima, sportskim terenima za mini fudbal i košarku, teniskim terenom i zoološkim vrtom. U cilju oživljavanja turizma u ovom kraju, plan kompanije je izgradnja luksuznog buti hotela sa 5 zvezdica u banji kod Priboja. Ne padamo sveća, tako ili? Ovo ima se. Valjda ok. Ovo je 4 zvezdice, tako? 4 zvezdice, jeste. Mislim, ovo je... Lepo, čisto. Ovo je obična soba, standardna soba. Mislim, najmanja soba, najmanja soba. Vaš lepo i čisto. Kupatelo lepo to. Pa ti znaš, ti imaš isto hotel i... Ovo je hotel ima najveća rupa u ovom djelu zemlji. Svaka čas, zaista li ima. A u zapadne Srbije... Ja sad nisam verovao kad sam vidio. Znaš, gledao sam ja slike. Ali nisam verovao kad sam vidio kako čovjek radi. Meni sad kažu, dobili su političke poene, znači predstavnici opštine, kako su te pravili, tako dalje, tako dalje. Ja im kažem, u suštini, svi treba tako dalje, da prevari investitora, da dođe da ulože novac, ali da održe svoje rešenje. Pa ne, stvarno, oni su otvorili svoje rešenje. Ko će investitora da prevari? Vi svi najbolji. Ali u suštini, odradili su pravo stvari, lokalno sam upravo izašao susret maksimum, znači sve smo sredili, ceo grad. Ovo je velika stvar, ja sam znam i ovo puteva što smo radili ovo kroz centar, to se vidi. Da ne pričamo o fabricama, dakle, jeste, revolucija za Priboj. Došli Turci, došli Nemci. Sve se menja. Bukvalno se sve promenilo. Sve se menja. Mnogo sam srećen. Samo mi brine ovo oko, što vama mogu da kažem, pritisak oko Kosova i... A sve ostalo nam ide bolje nego... Oni se meni smejali kad sam mi govorio bolje nego ikada. A kad ih pitaš, a kad je bilo bolje, pa ne znam ti kaže niko. Tačno nam ide bolje nego ikada. Nego se plašim da će ovo da se ubrzava i da će da nađe nove evropske zemlje koje će da ih priznaju i to od pritiska najveće i bit će opakao za nas. Ali malo veća soba, primjera. Evo, ovo je već... Već malo bolje. Ovo su najmanje sobe bilo, da. Ovo je super. Zamoli su me da vam pokažem najmanje sobe, malo veće i ja bar nešto da pravim. Ovo je već izvrsna soba. Kad krenu gradski hoteli da se dižu, znači da industrija raste. Znači da ima interesovanje da za ugostiteljstvo, da smešta. Industrija raste, koliko smo pogodno otvorili u Priboju? 6 u industrijskoj zoni, danas nemačka fabrika zvanično 7, pa postao deo odbrambene industrije Srbije, dakle sačuvan 8. Kad su Turci stigli? Oni su stigli pre 3. godina, 265 zaposlenih. Malo li je druga plata nekoga? Nama je ovdje željička pruga Beograd 2, 10 metra smo htjela, to je naša najveća krizica. Ovo vesti. Znamo se, pričali smo. Da, predsjednik Momov iz Požeg je zakupio novi pogon, 3.500 kvadrata, do marta 100 novih radnih mesta, također, uglavnom ženska radna snaga. Viš, sa nama je ovo sa gasom što će vam doći, ovo što radimo prugu,
i put što ćemo da uradimo brzo. Fantastično. Samo put je 8 miliona evra, to nije igra, to nije mala stvar, dakle, govorim za kolikim brojem da je Pribojska banja Priboj, ali gasovo će biti velika razlika. Gasovo će dodatno da znači investitorima i ljudima, posebno kad ga razvučemo, i s domaćinstvima će mnogo da znači. Ili je tu se i Račva za Prijepolje, za Novu Varoš. Možemo da uradimo ne samo čelik, nego i plastiku, znaš, da može da ode do ljudi, da svi da ode. To se to onda potpuno dok uradimo sve što smo razgovarali oko kanalizacije i otpadnih voda. Da mi imamo sve projekte za tu. Kažem, onda smo, ako to sve stignemo do 2025. godine, ovo nije grad koji liči na sebe. Ovo nije. Autoput je sve bliži nama i to je nešto potpuno druga dimenzija svega. Slušaj, mi ćemo svakako morati da radimo brzu saobraćajnicu. Kad završimo Požegu, osim ovome što će da ide autoput do Boljara, pa što ćemo spajamo sa Prijepoljem brzom saobraćajnicom, morat ćemo da spojimo, da uradimo brzo saobraćajnicu gore do Bele zemlje svakako, pa onda ovamo da idemo na Kotroman, ali znači da prođemo i Uziće, i Gorjane, i Sevojno, i Užice, što je važno zbog Užica kao najvećeg grada, ali i zbog Zlatibora, ali Boga mi, to će toliko da skrati put i do Beograda da će moći ljudi iz Priboja za 2 sata i 25 da stignu, 2,5 sata maksimum. Mi smo kod Dobruna na nekome 50 km na autoput, praktički. Da, da to napravimo bez... Ali važno da uradite ovaj projekat oko pruge. U redu ovaj deo, to ćemo i sad uraditi. To ćemo da uradimo do marta, da završimo. Ali ovo oko pruge je takođe važno, vidiš, ja nisam znao da je pruga odmah ovdje. Ne, ne, to je nešto je ostalo onako pozitivno od FAP-a. Znate koliko je borba bilo kod FAP-a i ta pruga zahvaljujući FAP-u, Beograd bar. I gosti izlaze, pošto su nama 60% gosti u Pribojskoj banji svi iz Crne Gore, gosti bukvalno izlađu iz Želješke stanice i uđu u potok. To je to perspektiva. Samo kažem, pre 10 godina se recimo Dužica putuje vozom 8 sati, danas se putuje manje 3,5 sati. Već se pomerilo nove kompozicije, renovirano... samo što ljudi ne znaju. Moje deca se u životu nisu vozila vozom. Dakle, super, možda smo razmaženi, možda smo ovakvi, možda smo onakvi, nisu vozili vozom. Ljudi u Srbiji ne znaju šta je voz. To puste znamo mi stari. A to je smo se nekad vozili. A voz. Fantastično. Čudo. Sad ćete da vidite kako smo vozove kupili za Beograd Novi Sad. Najbolje. Švajcarski vozovi na dva sprata. Švajcarski vozovi na dva sprata. Super. Double decker onaj. I kad izađe iz one krivine na vijedukt u Čoftanovcima. 30 minuta. I to je to. 30 minuta. Nevjerovatno. To je za ekspres. Nevjerovatno, fantastično. Kao i ovaj vaš posao ovde koji ste napravili. Čestitam vam i hvala vam još jednom. Svečanosti povodom otvaranja prisutnima su se obratili vlasnik kompanije Terme 36,6 Goran Despić i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dragi prijatelji, gosti, uvaženi novinari, uvaženi predsedniče Republike Srbije, gospodine Aleksandre Vučiću, drago mi je što ste nas danas posetili, što ste svi ovde, i ovo je stvarno istorijski moment za Priboj. Mislim da se ovo dešava prvi put, pa možda za 40 godina, da u jednom danu otvara se nemačka fabrika i ovakav hotel sa 4 zvezdice, što je bilo bukvalno nezamislivo pre nekoliko godina. A zašto je to sve tako? Znači, verovatno će me neko i osuditi, ali ja odmah ću reći da je to zahvaljujući, znači, pre svega predsjedniku države, gospodinu Aleksandru Vučiću,
ali ja to moram reći, i imam alibi. Ja nikada i moje porodice nismo bili članovi ni jedne stranke, niti smo članovi ni jedne stranke, ja verujem samo delima. A ono što se dešava u Srbiji, to je revolucija. Znači, to je nešto nevjerovatno, nezapamćeno. Znači, ja kao dete nikada u životu nisam mogao zamisliti da će biti veliko autoputeva, da će biti ovakav Beograd, da će se menjati ovakva Srbija, veliko fabrika. Malo mi čak to izaziva neku paniku, jer uvijek kada nam veliko dobro krene, to je nešto nemoguće. Znači, ja kao da sanjam neki san, uvijek imam neke neprijatelje sa strane, uvijek nas nekom bombarduje, uvijek neko hoće da izaziva ratove, tako dalje, tako dalje. Onda sasvim razumijem predsjednika kada svaki dan kaže samo da bude mira. Ja bih stvarno poželio mira svima nama, našoj državi, a ovakvih hotela, ovakvih fabrika, autoputeva bit će sve više i više. Toliko o tome. Što se tiče samo hotela, hotel ima naziv Terme 36.6 zato što je vezan za Pribojsku banju i vodu lekovitu, koja je svjetsko čudo, temperatura vode ravna temperaturi tela, tako da će biti uzemno povezan hotel i spa centar koji je u Pribojskoj banji. Tu su još i predsjedničke vile, kompleks veliki u Pribojskoj banji koji je fantastičan i graće se još jedan butik hotel. Želio bih da kažem još jednu stvar koja je jako bitna, da država mnogo pomaže hotelijerstvu, mnogo pomaže ljudima koji hoće da investiraju u hotele. Ja sam se od toga otkazao. Ja sam se od toga otkazao i bio sam kategoričan i uvijek me nervira kada kažu nije mi država dala nešto, tražim još nešto, a dužna mi je država i tako dalje. Moj odgovor je uvijek svima, a šta si ti dao državi, a šta si ti uradio za državu? Tako da u suštini, meni subvencije nisu potrebne, nije im potreba pomoć. Pomoć je potrebna nama ovdje svima koji žive u Priboju. Jednostavno taj put da Priboj ne bude odsečen kao što je bio do sada, da spojimo bukvalno Priboj i Pribojsku banju sa Zlatiborom, Zlatiborskim okrugom, sa Zlatarom i onda se otvaraju fantastične perspektive. Preko puta hotela je željeznička stanica, znači pruga Beograd-Bar, bukvalno 10 metara od hotela. I zahvaljujući toj vodi, zahvaljujući infrastrukturi, svim fantastičnim stvarima koje se dešavaju u Srbiji posljednjih godina, a opet kažem, to je, verujte mi, znači pre svega, zahvaljujući predsjedniku gospodinu Aleksandru Vučiću, jer sve uvijek kao u firmi, kao u kompaniji, ja kažem, sve zavisi od glave. Tako je isto u državi. Znači, ništa ovo ne bi bilo, ali kažem, moram to da kažem, vi ste istorijska ličnost, ušli ste već u istoriju, ovo su nevjerovatne stvari što ste vi odradili za državu, ali ja to imam pravo da kažem jer nisam član vaše stranke i bilo koje nikada u životu, samo govorim o delima. Nevjerovatne stvari se dešavaju i sjećam se, baš sam rekao predsjedniče, kada smo dolazili, znači pre 9 godina iz Moskve za Beograd sa mojom porodicom, živio sam tamo 20 godina, sav svoj novac uneo sam u Srbiju, doneo sam u Srbiju ono što sam zaradio, zahvaljujući i vama također, zato što se Srbija menja, zato što Srbija ima perspektivu i menja se tako brzo, da je to jedna fantastična stvar. Pitanje je koliko sad i zaostajemo za Evropskom unijom, jer svaki dan kada se probudimo vidimo nešto lepše, još koliko kilometara autoputeva, tako da posebnu zahvalnost još jednom i za vaše obećanje da 1. oktobra krećemo sa tim putem, povezivanjem Priboja sa civilizacijom, sa Srbijom, sa Zlatiborom, je fantastična stvar, tako da se ja još jednom obećam, neću se zaustaviti na ovim investicijama, ulagaću dalje u Pribojsku banju, u Priboj i učinit ću sve što zavisi od mene. Hvala vam. Hvala vam jednom za sve. Najbolja reklama ste upravo vi kada dođete da otvorite hotel. Ništa lepše ne može biti od toga. A sada ustupam reč predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću. Hvala vam. Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani gospodine Despiću, uvažena Tatjana, svi članovi porodice Despić, dragi radnici, poštovani predsjednici opština, naši prijatelji iz Republike Srpske, iz Ruda, Čajetine, uvaženi gospodine Stamatoviću. Ja hoću samo da kažem da sam ponosan što sam danas ovdje u Priboju i nekako smo za Priboj se borili i ljudi ne znaju koliko je to dana, nedelja teškog i napornog rada. I želim da se zahvalim i mom savjetniku, Nemcu, Jorgu Heskensu, s kojim smo zajedno se mučili, tražili i gledali kako da fabrike dovodimo, ali mi možemo da uspemo samo ako imamo ljude i porodice kao što je porodica Despić. On je čovjek radio ceo život, mogao je lagodno da živi i da ništa ne ulaže. Da živi 3 života svoja, bez ikakvih problema, od Monaka do Moskve, gde god je poželao, kako god mu je palo na pamet. On je čovjek rešio da novac koji je teškim, krvavim radom zaradio u inostranstvu, da dođe i da vrati u svoju Srbiju, u svoj Priboj, u svoju Pribojsku banju, da uloži ovde. Ja sam već rekao, on je dobio
divno priznanje Srpske crkve, patrijarha Irineja, dobit će od komisije o tome, komisija predlaže, konačnu odluku donosim ja kao predsednik Srbije, dobit će orden, odgovarajući orden Republike Srbije za sve ono što je uradio za ovaj naš kraj, jer Priboj danas ne izgleda kao Priboj pre 7 godina kada sam dolazio, ako se sećate, i 2 puta godišnje, jednom čak i 3 puta godišnje, ne bismo li pomagali oko FAP-a i ne bismo li nekoga ovde zadržali. Danas kada vidite ovakav hotel, ovakav divan hotel sa 4 zvezdice, onda vam gazda Despić kaže da je 2900 dinara sa sve doručkom noćenje u ovako divnom hotelu sa 4 zvezdice, pa se pitate odakle mu račun, a on ne kuka i ne plače, nego vam kaže imam ja račun i sa tim. I šta god da smo ponudili od državnih subvencija, on je naše subvencije odbijao, ali ja znam, iako je zvučao kao neko ko i meni je zvučalo i pomalo sam se neprijatno osjećao kao da je lepo govorio o našem radu, ali ako neko hoće da bude pošten, samo vas molim, uzmite slike od pre 7 godina i uzmite današnje slike. Pogledajte šta je tad bilo u Priboju i pogledajte šta je danas. A razmislite šta će biti tek za 2-3 godine. Jer u ovaj hotel će da dolaze i Nemci i Turci, u ovaj hotel će da dolaze i ljudi iz Crne Gore, u ovaj hotel će da dolaze ljudi iz cele Srbije. Ono što sam obećao, niste vi, Stamatoviću, bili na ovom malo pre sastanku, i to krećemo najkasnije, Momiroviću, 1. oktobra, ako sam konačno zapamtio. Je li tako, Tomo? Dobro. To je izgradnja puta Priboj-Kokin-Brod, da spojimo Zlatibor i Zlatar sa Pribojem, to će da košta 850 miliona najmanje, tako da računajte 8 miliona evra će biti odmah direktna investicija Republike Srbije u taj put. Velika stvar, nastavljamo da radimo na pruzi Valjevo-Vrbnica. Mnogo toga projektujemo i verujem da ćete za jedno 3 ili 4 godine, ovo ćemo, put ćemo brzo da završimo, ali za 3 ili 4 godine verujem da ćemo moći da kažemo da idemo jednom solidnom brzinom, prugom Beograd-Bar, što ćete vi, uveren sam, na najbolji mogući način moći da iskoristite. Presrećan sam još jedan put za ljude da znaju, ovde su milioni evra uloženi u ovaj hotel. Hvala vam na tome što ste taj novac potrošili u svojoj Srbiji i što ste uložili u Srbiju. Vidim ja i po vašoj deci, po vašoj porodici, vidim koliko su to divni, mladi ljudi, vaspitani i želim njima mnogo uspeha, želim vama mnogo uspeha. Ovo je uspeh svih ljudi Priboja. Ovo je čudesno što ste napravili. Mnogo vam hvala na tome. I ja se nadam da ovo obećanje koje ste dali, vi merite po tome hoću li ja da uradim taj put od 8 miliona evra, a ja ću da merim po tom novom hotelu, ali sa 5 zvezdica u Privojskoj banji. A onda da mi spremite, ako ima jedan dobar pasulj, sledeći put kad budem dolazio, i da mogu da kažem da sam jeo i vrhunski pasulj u Priboju. Hvala vam mnogo i čestitam vam, gospodine Despiću. Čestitam Priboju. I da kažem samo još jednu reč. Čestitam Pribojcima, pošto su oni među najboljim gradovima u Srbiji što se tiče nivoa vakcinacije, preko 50%. Hvala i čestitam još jedan put. Ulaganje kompanije Terme 36,6 u Priboj ojačaće njegovu turističku ponudu, obezbediće i nova radna mesta, a grad će postati značajna destinacija na domaćoj turističkoj mapi Srbije, izjavila je povodom otvaranja hotela Marija Miladinović, PR menadžer kompanije Terme 36,6. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sa saradnicima prisustvovao je otvaranju nemačke fabrike autodelova FTS u Priboju. Predsednik kaže da samo radni ljudi mogu da idu napred i da u Srbiji svaki dan mora da bude radni da bismo stigli napredne zemlje. U razgovoru sa radnicima u novootvorenoj fabrici, predsednik Vučić je rekao da ovde u Priboju postoji kultura automobilske industrije. To ljudi ovde poštuju i cene, dodajući da je to težak hleb, ali da je to sigurna budućnost za svaku porodicu, rekao je predsednik. Dobar dan, ljudi svima, dobar dan, srećan dan, dobar dan svima. Lazar, molim kao i ja da počinje, jer danas imamo razliku.
tako da krenuli smo te potpore. Ja svašta mogu, ali da dali jednu domaću, to ne mi sam malo. Dobar dan, sve sam vas svima. Dobar dan. Sve se radno, želim i sve najbolje. Oni koji nisu ženjeni brzo, pa što više djece da ostaju u Priboju. Sve najbolje u ženici. Si iz Priboja? Kako ti ime? Eldin. Eldin? Eldin. Eldin? Eldin. Eldin. Ideš li u školu ili si završio sve? Završio si. Koji sve? To je prvi posao. Planiraš da ostaneš u Priboju. Želim ti sve najbolje, uskoro porodicu da osnuješ. Mnogo dobre i zdrave deca ti želim i da budeš srećan. Živio sam, zdravo. Srećan radom želim, dobar dan. Dobar dan svima. Možete li? Evo vam je težak posao. Jeste, morate da pazite. Tu luka ode. Pazite, čuvajte se. Srećan radom želim, sve najbolje. Novootvorena fabrika u Priboju FTS Fluid Technology Systems je deo nemačkog holdinga ATF, čiji je vlasnik Dirk Kramer iz Grevena. Hale novootvorene fabrike prostiru se na 6300 kvadrata, 6 miliona evra je vrednost investicije. Ovde će se proizvoditi delovi za Audi, BMW, Volkswagen i druge poznate automobilske brendove. Trenutno je u fabrici zaposleno 160 radnika, od kojih je 70% žena. Plan je 250 zaposlenih do kraja godine, a krajnji cilj je 400. Dobro, ajmo na malo. Dobro, što sam ja ovdje. Drugo je tipa tamo snima. 36. Dobar dan, uvažene zvanice, dame i gospodo. Dobrodošli na svečanost povodom zvaničnog puštanja u rad fabrike Fluid Technology Systems u Priboju. Danas je veliki dan za Priboj, slobodno možemo reći i istorijski, te nam je posebno zadovoljstvo i čast što su sa nama danas naše uvažene zvanice predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, uvaženi ministri u Vladi Republike Srbije, predstavnici lokalne samouprave i naši prijatelji. Kako je sve počelo pre godinu dana? Kako se došlo na ideju da se baš u Priboju izgradi jedna potpuno nova fabrika koja danas obezbeđuje nova radna mesta i bolju privrednu klimu našeg grada? Čime se ova fabrika bavi, o tome će nam više reći direktorka kompanije Fluid Technology Systems, gospođa Selma Rustemović. Izvolite. Dobar dan. Poštovani predsedniče Republike Srbije, gospodine Aleksandre Vučiću, poštovani ministri u vladi, poštovani predstavnici lokalne samouprave, uvaženi predstavnici medija, dame i gospodo, dragi prijatelji. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu u ime kompanije Fluid Technology Systems, kao i u svoje lično ime, povodom naše današnje svečanosti
otvaranja novoizgrađene fabrike u Priboju. Kompanija Fluid Technology Systems osnovana je u martu 2019. godine kao ogranak matične kompanije AFT Holding sa sedištem u Grevenu, Savezna Republika Nemačka. Na čelu kompanije se nalazi gospodin Dirk Kramer. U poslednjih nekoliko godina AFT Holding je osnovao ili preuzeo više kompanija. Glavni zadatak svih investicija odnosi se na razvoj i proizvodnju funkcionalnih komponenata za automobilsku industriju. Kompanija ima brojne patentne proizvode u ovoj oblasti. Kombinacija sa inovativnim znanjem, izuzetno velikim standardima kvaliteta, obezbedila je kompaniji veliku konkurentnu prednost i to je razlog snažnog rasta poslednjih godina. Glavna poslovna oblast ove kompanije je proširena na razvoj i proizvodnju sistema i komponenata za automobile na električni pogon. Osnovna delatnost kompanije je razvoj i proizvodnja sistema za vođenje fluida, najčešće iz oblasti snabdevanja gorivom, vazduhom, kočionih sistema, sistema hlađenja, kao i izrada raznovrsnih brzih spojnica. Kompanija je osvojila tržište širom sveta sa fokusom na Evropu, Kinu i Sjedinjene Američke Države. Krajnji korisnici naših proizvoda su svetski poznati proizvođači u automobilskoj industriji, kao što su BMW, Audi, Volkswagen i mnogi drugi. Iz svih napred navedenih razloga uspostavljen je i realizovan ovaj investicioni projekat u Priboju. Na parceli od 15.000 kvadratnih metara izgrađena je fabrika. Izgradnja je trajala nešto manje od godinu dana. Fabrika zauzima prostor od 6.300 kvadratnih metara, a vrednost investicije se procenjuje na oko 6 miliona eura. Nakon svih izvršenih priprema, certifikacija i obuka zaposlenih, spremni smo da naše pogone pustimo u rad. Trenutno je u našoj kompaniji zaposleno 160 ljudi. Plan je da do kraja godine taj broj bude 250, a krajnji cilj nam je da u ovoj fabrici zaposlenje nađe 400 ljudi. Od trenutnog broja zaposlenih sa ponosom mogu reći da 70% čine žene, a veliki broj od njih je prvi put zasnovao radni odnos baš ovde. U našoj kompaniji će se realizovati intenzivna proizvodnja, ali plan je da se izgradi i sopstveno razvojno odeljenje, između ostalog za automatizaciju procesa. Iz tog razloga uspostavit ćemo saradnju sa našim školama, kako srednjim, tako i visokoškolskim jedinicama koje postoje u Priboju i saznanja koja dobijemo iz razvojnog odeljenja naše matične firme prenećemo na mlade ljude iz Priboja, ponuditi im zaposlenje i pokušati da omogućimo njihov opstanak u Priboju. Na kraju želim da se zahvalim pre svega mojoj zemlji, mojoj državi što je pomogla ovaj projekat i što pomaže u rešavanju jednog od najvećih problema u Priboju, a to je problem nezaposlenosti. Želim da se zahvalim vama, dragi predsjedniče, gospodine Aleksandre Vučiću, što ste nam ukazali veliku čast i što prisustvujete ovom nama važnom danu. Vaša poseta će nas samo dodatno osnažiti, dati podstrek da radimo više, da radimo bolje, da ostanemo istrajni. Hvala Vladi Republike Srbije. Hvala svim predstavnicima naše lokalne samouprave. Veliko hvala našem narodnom poslaniku, gospodinu Krstu Janjuševiću, koji se zalagao za rešavanje mnogih naših problema. Hvala mom timu, hvala svim mojim dragim kolegama, hvala vam svima i dobrodošli. Zahvaljujem se gospođi Rustemović.
Kompanija Fluid Technology Systems posluje u okviru matične kompanije AFT Holding i prva je novoizgrađena fabrika u Priboju posle 40 godina. Tim povodom zamoliću predsjednika opštine Priboj, gospodina Lazara Rvovića, da nam se obrati. Gospodine Rvoviću, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani gospodine Krameru, uvažena gospodo ministri, dame i gospodo, draga Selma i Samire, danas je lepo biti Pribojac, danas je ponosno biti Pribojac, a da bi se setili svega toga i da bi znali koliko treba cenimo današnji dan, moramo se vratiti negde u oktobar 2013. godine. Sećam se tada Priboja, tada je prvi put u svojstvu prvog potpredsjednika vlade u Priboj došao gospodin Aleksandar Vučić, u jednu sredinu koja je bila i za nas Pribojce bezizlazna. Sećate se tog vremena, to je vreme blokada pruge, to je vreme štrajkova, to je vreme nas novinari nazivali dolinom gladi, to je vreme kada su izlazili svaki mjesec statistički podaci, Priboj na dnu po proseku plate, Priboj na vrhu po stopi nezaposlenosti, Priboj opština bez ikakve perspektive, Priboj opština u kojoj čak ni Pribojci nisu verovali. Tada smo dobili obećanje, tada nam je od strane gospodina Aleksandra Vučića rečeno mora se Priboj pomoći, moramo dati šansu Priboju, moramo imati jedan novi Priboj, mora imati jedna nova šansa za ceo ovaj deo Srbije. Evo danas smo svedoci tog jednog novog Priboja i hvala vam gospodine predsjedniče na tome. Mi kao Pribojci jesmo i mnogo smo zahvalni, jer nam nedostaju reči kako bi to na najbolji mogući način mogli da vam pokažemo. Lako nam je bilo sa vašim timom, našem Pribojcu Jorgu, koji je deo tog tima, dali smo plaketu počasnog građana Priboja. Moram da se zahvalim i u moje lično ime, ime građana celog Priboja, tom timu koji ste odredili, jer tim čine ljudi, i opštinu čine ljudi, i firmu čine ljudi, bez dobrih ljudi nema dobrih rezultata, a taj tim koji su vodili na prvom mestu Jork, na drugom Marko i Krsto, su pokazali da može da se, da nema izgubljenih utakmica, da nema bezizlaznih situacija, i videli smo to danas, i možemo da pogledamo, i zahvaljujući vama, imamo slobodnu zonu gde sad imamo 6 investitora, danas trenutno 538 zaposlenih ljudi, da imamo ovoj godine već ugovoreno i sigurnih 140 novih radnih mesta, to je jedan investitor u zakupljenom prostoru, zapošljava još 100 radnika, to je Imol Požega, imamo dva koji prave nove manje fabrike, koji su već rešili imovinsko-pravna pitanja, imaju parcele, imaju projekte, tako da imamo sad jedan Priboj koji napreduje i u životu kao i u policiju, svemu teško je zaustaviti pad, pa kad dođete do dna, onda osetite da i dno ima dno, Priboj i to osetio, a isto je sad teško zaustaviti i napredak Priboja i možemo biti ponosni. Imamo radi čega da budemo ponosni. Ono što smo shvatili na vreme, možda i ključna stvar, da je naša pribojska osnovna prednost ljudi. Mi ne možemo da kažemo da smo ovo postigli zato što nalazimo negde blizu nekog velikog centra, nismo, da se nalazimo blizu autoputa, ne nalazimo se, imamo taj kapital u ljudima, posvećene ljude, vredne ljude, stručne ljude i paralelno kako ste nam pomagali da dovodimo investitore, pomogli ste nam da opremimo i najbolje, sigurno to odgovorno tvrdim, u Srbiji ne postoji bolja škola nego naša mašinsko-elektrotehnička škola koju smo uradili zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije, odnosno Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, gde smo i opremili kabinet po preporukama naše privrede najsavremenijim simulatorima i opremama, gde sad već imamo pozitivna iskustva sa dualnim obrazovanjem. Došla nam je i visoka škola koja školuje mašinske inženjere, koja se nalazi u slobodnoj zoni, gde i u visokom školstvu imamo primjer dualnog obrazovanja, jer samo možemo znanjem da pobedimo. Ono što nas raduje kad me pitaju koji su to pribojski sad trenutno najveći projekti, a to nisu projekti koji se rade u Priboju. Naši najveći projekti su aerodrom Ponikve, pribojski najveći projekat je
produženje puta od Požege prema Sarajevu, jer ćemo biti na 30 km na autoputu. Pribojski najveći projekat je rekonstrukcija pruge Beograd-Bar, jer mi se radujemo uspehu Srbije. Ne može biti uspešna Srbija ako se Srbiji ne veruje. Ne bi ni nemački investitor danas došao ovde da ne veruje Srbiji. A kako se veruje Srbiji? Pa zato što imamo predsednika kome veruje svet, predsednika kome veruje od običnog čoveka, to ste videli u neformalnim, u neobaveznim kontaktima. Verujemo običan građani, verujemo svetski lideri. Zato smo dobili, ja moram kažem, skoro mi je dolazi jedan potencijalni investitor i pita, izvinite, ova fabrika nova što je urađena, koji investitor, ja kažem, Nemac, ovu, onda vi imate šanse, jer nemački kapital ne dolazi u sredine, ne dolazi u državu koja nema perspektive, koja nema šanse. Još jednom, hvala na prvom mestu Selmi i Samiru, hvala ovim ljudima koji rade ovde u ovoj fabrici, hvala gospodinu Krameru, a predsedniku ne znam šta bih rekao, na ništa, posle ću reći. Hvala. Hvala gospodine Rvoviću, a kao što ste i rekli, sa nama je danas gospodin Dirk Kramer, inače vlasnik firme AFT Holding u okviru koje posluje firma Fluid Technology Systems u Priboju. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan svima, poštovani gospodine predsjedniče Vučiću, poštovana gospođo ministarko Atanasković, poštovana gospodo, dame i gospodo, poštovani gosti, gospodine Heskensu, verehrte Vertreter der Stadt Priboj, cenjeni predstavnici grada Priboja i dragi moji zaposleni u firma u našoj kompaniji. Izuzetno mi je čast i drago mi je što sam u prilici danas da vas pozdravim ovde na veliki dan za nas, na otvaranje naše kompanije u Priboju. I hvala vam što ste se odazvali našem pozivu u tako velikom broju. Koristim ovu priliku odmah na početku da se zahvalim svima na ogromnoj podršci koju sam doživeo proteklih godina i meseci ovde i uprkos teškim nekim okvirnim okolnostima, pre svega mislim na korona, krizu i tako dalje, uspeli smo da ostvarimo naše zacrtane ciljeve. Evo vidite danas ovde ova prelepa zgrada. Kada sam preksinoć došao ovde u Priboj, odmah sam se setio od davne 2016. godine kada sam prvi put došao ovde i setio sam se kako je ovde zapravo divan i prelep region, kakav je ovo kraj. I onda sam baš ovaj lokaciju ovde izabrao na reci Lim, dakle fenomenalna lokacija za fabriku i onda smo od toga krenuli i razvili smo čitavu fabriku ovde FTS u Priboju. Mi nismo neka ogromna kompanija, mi smo klasična kompanija srednjeg nivoa i ponosni smo na to. Mi smo dobavljač sistema za autoindustriju i naše težište, kako mi to kažemo, jeste zapravo sprovođenje raznih medija u automobilima, znači tečnosti kao što su benzin, ulje i tako dalje, ostale i za baterije, sve te medije koje se transportuju u automobilima i to je naša delatnost. Kada sam osnovao ovu firmu pre 11 godina, zaista smo bili samo dvojica koji su radili nešto u garaži i preko noći pravili razne proizvode i zaista je to bilo tako. I kada se setim tog vremena, zaista je to bilo jedno sjajno vreme. Imali ste decu koja su trčkarala naokolo, koja su se igrala našim kompjuterima, koja su nam kvarili kompjutere samo tako, pa smo morali da popravljamo. Dakle, mogli smo tu i tamo da popijemo neku kaficu sa porodicom, da se igramo igrice i deca su zaista vrlo volela da se igraju našim tehničkim aparatima koje su bila tu oko njih i zaista bilo jedno divno vreme. To je zaista bilo jedno uzbudljivo vreme, neki preokret, kretali smo, pravili smo velike stvari,
ali tako neku prirodu osjećam zapravo i osjećam ovaj trenutak za Priboj, jer vidite i ovde krećemo neke nove početke, radimo velike stvari i zaista smo ponosni na to. Kada smo dobili prve velike naloge za proizvodnju, serijsku proizvodnju, onda smo, nažalost, morali da napustimo našu omiljenu garažu i da pređemo u Greven. Naša filozofija je ta da mi volimo da radimo inovativne proizvode, da razradimo koncepcije proizvodnje koje su takođe inovativni i onda da krenemo novim putevima koji niko ranije nije kročio i da preuzimamo rizike koji će nas dovesti na zelenu granu. Od same transformacije, dakle, videli smo ogromnu šansu za nas u elektromobilnosti. Veoma radimo uspešno u tom segmentu i raspolažemo sistemima vodova koji su neophodni za to, za tu vrstu delatnosti i takođe posjedujemo know-how koji je potreban. Nakon prvih nekih projekata koje smo radili, na primjer, mi smo radili na novom Audiju električnom, Audi e-tron, taj nalog kada smo dobili, onda sam odmah, a tačno se sećam, pre 3 godine, ali otprilike bilo je to 23. maj 2018. godine, stupio sam u kontakt sa gospodinom Jorgom Heskensom preko WhatsAppa. Tako su uspostavljeni prvi razgovori i odmah i na samom startu bilo jasno da ćemo imati sjajne partnere u razgovorima, lokalnu samoupravu, predstavnike lokalne samouprave i opšte državnih službi i da će svi biti pozitivni prema našem predloženom projektu. U svakom razgovoru, u svakom kontaktu koji smo imali, uvek smo imali osjećaj da se konstruktivno radi na rešavanju problema, na rešavanju otvorenih pitanja i tako dalje. I nikada nismo imali osjećaj da će neko istaći u prvi plan neki lični interes, nego uvek da se radi na tome kako da se za sve učesnike u projektu nađe najbolje rešenje. Nama je omogućeno da ovde kupimo ovo zemljište, jeste da je udaljeno od bescarinske zone, ali namerno smo izabrali ovo zemljište ovde. Zašto? Da bi zaposleni iz Priboja lakše dolazili na posao, da ne bi gubili vremena u putu tamo amo. I jako je puno investicija ovde uloženo, kao prvo i sa naše strane, ali i sa strane države. Investirano je puno infrastrukturu, izvršena je sanacija mosta, doveden je internet, pojačana je struja i sve je to urađeno neverovatnom brzinom, što zaista je svedočenje zapravo sjajne spremnosti i učinka ovog društva i okruženja. Duh da se nešto učini za dobrobit ovog naroda ovde, da se rešavaju nastali problemi, da se preuzimaju rizici, ali takođe i da se podnosi kritika, jeste zaista uzorno i nalaže nam zaista da iskažemo najviše poštovanje prema svim učesnicima u ovom projektu. Imajući u vidu da širom sveta ja već sada zapošljavam 1000 zaposlenih, narednih godina, imajući u vidu sada naš tehnološku prednost koju imamo, naročito u oblasti elektromobilnosti, mi ćemo to širiti i iskoristiti dalje. Dalje sam siguran da će ovo biti tek prva hala u Priboju, da nećemo se zaustaviti na toj hali i da još uopšte nismo ni blizu naših granica ovde u Priboju. Ako mi zajedno, vlada, grad, Priboj i naša kompanija matična AFT, dalje uložimo toliko energije i toliko truda i toliko hrabrosti zapravo u dalje poduhvate uložimo, onda budite uvereni da ćemo dalje investirati u Priboj i da ćemo i tekako rasti ovde. Onaj predviđeni broj zaposlenih od 400 koji je ovde rečen, to je samo jedan međucilj, jedna međufaza za ovu lokaciju, jer želimo da do krajnjih mera iskoristimo ovu lokaciju koja je sjajna za naše preduzeće i mi smo spremni da ulažemo, investiramo u dodatne proizvodne hale. Veoma se nadam, gospodine predsjedniče, da ćete vi i vaš tim i vlada Republike Srbije dalje biti nama na usluzi da zajedno radimo na cilju, a to je da radimo za dobrobit ovog okruženja, Priboja i njenih
njegovih stanovnika i zaposlenih. Vielen Dank, dass Sie uns auf dem Weg unterstützt haben und uns in Ihrem Land so freundlich und hilfsbereit aufgenommen haben. Vielen Dank. Zahvaljujem se do sadašnjoj podršci koju ste nam ukazali na do sadašnjem putu ovde, što ste nas tako ljubazno i srdačno primili u vašoj zemlji. Hvala vam veliko. Zahvaljujem, gospodine Kramer. Velika je čast i zadovoljstvo kako za našu firmu, tako i za lokalnu samoupravu, ali i građane Priboja, što je sa nama danas predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Zamolit ću vas, predsjedniče, da nam se obratite. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani gospodine Kramer, poštovani gospodine Duro, uvažene Selma i Samire Rustemoviću, uvaženi ministri u Vladi Republike Srbije, Anđelka i Tomo, poštovani Lazare predsedniče opštine, poštovani predsednici opština ovde sa jugozapada Srbije, ali i iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, svima hvala što ste danas ovde. Posebno hoću da kažem da sam zahvalan svima koji su radili na ovom projektu. Jer ljudi misle da je normalno i uobičajeno i država je nekada ulagala u Priboj u vreme Velike Jugoslavije zato što je između ostalog i malo ko sa strane želeo da dođe. I samo onaj ko nije radio to ne zna koliko je teško bilo u Priboj dovesti investitore. I koliko energije, koliko truda, koliko rada. Zato hvala i Jorgu Heskensu, hvala svim ljudima koji su na tome radili, ali hvala i Pribojcima koji su verovali u svoj grad, koji su verovali u svoju državu. I na kraju smo dobili dvojicu fantastičnih ljudi sa ogromnom energijom, gospodina Kramera i gospodina Dura, koji su imali hrabrosti i želje da naprave profit baš ovde, u našem Priboju, da zaposle veliki broj Pribojaca. Čujem da se već Prijepoljci javljaju, morat ćemo u Prijepolju da popravimo nešto stanje. I to su velike vesti. To su ne samo sjajni primeri, to je radost za svakoga od nas ko voli Srbiju, ko voli ovaj deo Srbije, ko voli Priboj. Posebno želim vama, draga Selma i Samire, da se zahvalim, jer ste se borili i mnogo više nego bilo ko od nas da ova fabrika dođe u Priboj, u vaš i naš Priboj. I Srbija to ne samo da ne može da zaboravi, već ćemo uvek umeti da cenimo. A učinili ste mnogo da sam prvi put, pitao sam jednu devojku, jednog momka, radili im još neku u porodici, rekli su im da im svi rade u porodici. Ja takav odgovor gotovo nikada nisam čuo. Gde god da sam išao, svuda po Srbiji, koju god fabriku da sam ušao, ili bi mi rekli, ne, ja sam se sad zaposlio, ili samo ja radim, ili ako mogu da ostanem na ovom poslu, da čuvam porodicu. Danas sam prvi put čuo od njih više da imaju posao. I za to ste vi zaslužni. I Priboj zaista neverovatno kako napreduje. I kada sam video hotel, ali posebno kada dođete u fabriku, jer od ove fabrike Priboj će imati više novca. Imaće više novca i za puteve i za ulice. A hoću pred svima vama da kažem šta je to što smo obećali i danas na sastanku sa predsednicima opština, ali šta smo obećali i gospodinu Dirku Krameru i Jensu Durovu, to je da ćemo da uradimo put od Kokinog Broda do Priboja, dakle to je 26-27 kilometara teškog puta, nelakog puta i da će da bude vrhunski put, da spojimo Zlatarsku i Zlatiborsku regiju sa Pribojem, da ljudi lakše mogu da dođu do Priboja, da ljudi mogu da uživaju u lepotama Priboja, ali i da naši investitori mogu neuporedivo lakše da rade. Još jedan put želim da vam kažem veliko hvala i nije ovo pitanje samo vrednosti investicije koja je za nas značajna od 6 miliona evra, onoliko koliko smo mogli da pomognemo. Pomogli smo. I nije samo u pitanju 400 ljudi, i nije samo u pitanju 400 porodica. Ja sam malo pre
pažljivo slušao gospodina Kramera, on je rekao da ovo nije poslednji pogon u Priboju. Dakle, ovo nije poslednji pogon u Priboju. Biće još zaposlenih, biće još pogona, a mi vam se obavezujemo, poštovani gospodine Kramer, da kao država pružimo ne samo istu, već još veću podršku. Pomagat ćemo i oko dualnog obrazovanja ovde u Priboju, pomagat ćemo i ulagati novac u sve infrastrukturne radove koji su vam potrebni, jer je nama potrebno da izvršimo reindustrializaciju čitavog ovog kraja Srbije, da ljudi počnu da veruju da je moguće da rade, da nam ljudi ne idu u Nemačku, Austriju i Švajcarsku, nego da ostanu ovde u svom Priboju, u svojoj Srbiji. Vama, Selma i Samire, beskrajno hvala. Sad znam da znate da će i vaše troje dece imati budućnost u ovoj zemlji, da će moći pristojno da žive, da žive od svoga rada, i ja jedino mogu da vam kažem da sam ponosan na vas, da sam ponosan na ceo Priboj. Mi ćemo da radimo i pruge, radit ćemo puteve brže nego što je ikada rađeno u srpskoj istoriji, srpskoj, jugoslovenskoj, kojoj god hoćete istoriji, i to možemo da radimo zato što smo provodili teške reforme 2014. i 15. I na kraju da vam kažem zašto. Zato što su ljudi u Srbiji počeli da veruju u uspeh. Zato što mi nikada nismo verovali u sebe. Zato što smo uvek za sebe govorili da smo najgori. Zato što smo mislili da možemo da pobeđujemo samo u tenisu, košarci, vaterpolu, odbojci. A mislili smo da u poslu ne možemo. I videli smo da dobro i vredno radimo kada odemo u Nemačku, ali nismo umeli u svojoj zemlji da uredimo stvari. Počeli smo da uređujemo stvari u svojoj zemlji i počeli smo da se takmičimo sa najboljima. Da ih stižemo i prestižemo po stopi rasta. Ne možemo, oni su bogatiji od nas, 500 godina su bogatiji. Ali umesto da ih stižemo narednih 200 godina, možemo da ih stignemo za narednih 30 i 40 godina. Možemo i moramo mnogo brže da napreduje. Srbija može i mora mnogo brže da napreduje. Za to je bila potrebna vera, za to je bila potrebna ta snaga, za to je bila potrebna ta energija. I zato sam rekao koliko sam zahvalan bračnom paru Rustemović, koliko sam zahvalan svim našim ljudima koji su se borili i koji su verovali. Hvala tebi, Jorg. Ja sam ga gnjavio i davio, samo Lazare da imaš u vidu. A Jorg, onako, nervčik, kao i ja. Švabi i Srbi su po tom pitanju prilično slični. On je Švaba. I on je, teško mu je padalo to što ne možemo ništa da uradimo u Priboju, što se mučimo, što to kljakavo ide, što to, ali se borio, jer i Švabe, kao i mi odavde u Srbiji, ma kojoj naciji pripadali, na kraju krajeva ne odustajemo. Zato vam hvala svima, hvala vama Lazare, hvala Krsto, hvala Selma, hvala Samire što niste odustajali, a mi smo malo pomogli, ali pre svega hvala vama Jens, hvala vama Dirk na svemu, hvala na uloženom novcu u Srbiji. Ja vas molim da uložite još novca, želim vam da zaradite još više, želim vam da manje spavate ovde u fabrici i da imate više slobodnog vremena. I ja sam siguran u vašu uverenu, vašu posvećenost, vašu poslovnu genijalnost, i verujem da ćemo prisustvovati otvaranju nekih novih fabrika ili u Priboju ili u nekom drugom mestu u blizini Priboja. Beskrajno hvala svima, čestitam svima. Ja valjda nisam neki predsednik koji ume da drži protokolarne govore, ali danas radost ne mogu da sakrijem. Za ovo živite godinama, za ovo ne živite dan ili dva. Za ovo živite godinama, ovo je ono što menja živote ljudi u Priboju, ovo je ono što menja našu Srbiju. Hvala vam još jedan put, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Srbija! Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas, odgovarajući na pitanje novinara, da će put Priboj-Čemerno ka granici sa Crnom Gorom biti izgrađen, a da je pitanje trenutka da li će to biti urađeno u narednih 6 meseci ili godinu dana. Dakle, da ne obećamo ništa, pogledat ćemo sami, pogledat ćemo sve i finansijske konstrukcije i sve drugo, ali recite ljudima i u sastavcima i u svim drugim mestima da je pitanje samo trenutka kad ćemo to da uradimo. Da li ćemo da uradimo u narednih 6-7 meseci ili u narednih godinu i 2 meseca. Dakle, da je samo pitanje da li ćemo u prvih 6 meseci ili posle. Ja pre mislim u onom drugom delu, ali svejedno uradit ćemo to svih tih 30 km. Vučić je novinarima u Priboju, odgovarajući na pitanje da li je moguće
poslovima sa Vojskom Srbije obezbediti sigurnije zaposlenje u FAP-u, rekao da će FAP opstati, ali da se mora unaprediti tehnologija. Ono što je važno, FAP u ovom trenutku radi 250 radnika i FAP postoji upravo zahvaljujući narudžbinama koje su stizale do skora iz Vojske Srbije. Sad verujem da će dolaziti iz MUP-a Srbije i iz Vojske Srbije. Moramo da gledamo kako da modernizujemo proizvodnju, moramo da uradimo, da vidimo sve i oko nezavisnog vešanja, da zastava Tervo iz Kragujevca i FAP usvoje tu tehnologiju, onda ćemo imati mnogo više narudžbina. Tako da FAP će da opstane, ali moramo da unapređujemo tehnologiju i moramo da pravimo konkurenciju, onda će to, i zato je ova fabrika veoma važna ovde. Odgovarajući na pitanje je da li će 50-ak radnika koji su 2015. godine napustili FAP, a u međuvremenu su penzionisani, biti oslobođeni plaćanja penala, Vučić je kazao da je to veliki problem za koji se mora pronaći neko drugo rešenje. To nam je veliki problem jer to bi nam otvorilo Pandorinu kutiju. Moramo da nađemo neko drugo rešenje, pa ćemo da pogledamo kako, jer to ni MMF ne bi dozvolio. Ne zato što nam MMF ne bi dozvolio, nego bismo onda imali bukvalno 500.000 ljudi koji bi došli s istim zahtevom, pa tamo onda odmah bankrotiramo i da plaćamo sve što su bile greške i 90-ih i 2000-ih kada su sve fabrike pozatvorane i tako dalje. Hvala mnogo, čestitam i vama, čestitam svim Pribojcima još jedan put. Hvala vam najlepše, živela Srbije. A predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je danas i Prijepolje. Vučić je građanima na Trgu Bratstva Jedinstva obećao da će država investirati u puteve, u gradnju brze saobraćajnice, gasifikaciju i drugo, jer je to uslov za dolazak investitora i bolji životni standard svih građana Prijepolja. Pogledajmo kako je bilo u Prijepolju. Na stotine Prijepoljaca okupilo se danas na Trgu Bratstva i Jedinstva da dočeka predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Neki su došli samo da ga vide i pozdrave, a neki opet da istaknu probleme sa kojima se suočavaju živeći u Prijepolju. Ono što je svima zajedničko, to je nada da će Vučićeva poseta pokrenuti stvari na bolje. Dotjerali su mašine, tu traktore, neke, ne možemo kući da priđemo, nemamo puteva. Ovo je jedino prevozno sredstvo s kojim možemo da dođemo kući, sa traktorima. Trebali bi malo da radu tu infrastrukturu, a ne samo da dijele mašine neke bez veze. Volamo je vakat više da nas početi. Vakat nam je. Ja sam volio Vučića od mali, od radikalima kad je bio. Boljeg predsjednika nećemo dobiti, niti je bio sigurno. To je moj lider, ne moj, nego svije nas. Samo ko loše misli, ima lošu pamet, more loše da mi pomisli. A svi pošteni građani koji su ove Srbije, ove države, o njemu mogu samo da reknu sve najbolje. Da nam napravi jednu malu fabriku, da našu omladnu vamo zaposle. Jednu fabriku su ništa više, jer nam ode omladna, mi ostasmo bez omladne. Ko god pobjegne iz Prijepolja, više nam ne dolazi. Ja sam ima, sinima imam u Beogradu. Tolike godine radi, završio školu i tamo i ostao, kod mene neće, nema uslova. Na mnogo toga, na mnogo, mnogo i dobrodošao i treba češće da dođe. Želim da nam nešto pomogne, pošto je došao danas nešto i pomogne da vidimo da... Neki možda put, fabrika. Fabrika, put i tako da pogleda malo ove što su bolesni bili. Ovdje vi kažem ja se zovem Drago Parandilović, od Bredareva do Užica. Nama je slijepo crijevo zapušteno, ni fabrike, ni dobra puta, ni ništa. A ako imamo sreću, ako nam Lido dođe i da ga zamolimo kao najboljeg predsjednika da malo otvori 3-4 fabrike i poboljša puteve, super dobro. I može malo i za penzionere da se stanje poboljša koji su siromašni, kojim treba malo pomoći i to razumevanje. Divim voliko autoputeva što radi i što je doveo strani firmi u Srbiji. To je jedno najbolje što može biti. Ali govorimo o penzionerima koji imaju 12.000, 18, taj ne može da preživi. Da te ljude mora pomoći, bile žene, bilo ljude, da se malo poboljša u tom delu. A ovo gore da, sasvim u redu.
Vučićeva poseta opštini Prijepolje započela je susretom sa građanima. Najviše su se žalili na lokalne puteve, kanalizaciju, struju, ali bilo je priče i o zaposlenju. Vučić je jednoj Prijepoljki koja je završila psihologiju, a svakodnevno putuje na Zlatibor zbog posla, obećao da će pronaći rešenje za njeno zaposlenje u Užicu, a jednom radniku je sredio da dobije stalni radni odnos u komunalnom preduzeću gde godinama radi na određeno. Zatim je obišao 30 prijepoljskih poljoprivrednika. Tokom razgovora sa poljoprivrednicima u Prijepolju video je nove traktore koji su nabavljeni putem subvencija. Najavio je danas da će i država obezbediti subvencije u iznosu od 50% za nabavku ukupno 750 novih traktora u Srbiji, kako bi seoska domaćinstva mogla da obnove mehanizaciju. Vučić je istakao da je cilj da se podigne poljoprivreda i da je to bila njegova ideja kada se vratio sa puta iz Indije, gde je video da država tako obnavlja mehanizaciju seoskih domaćinstava i rekao da se nada da će za nekoliko godina moći da bude pokrenuta proizvodnja traktora, a ne samo njihovo sklapa. Ništa, ako budemo još što mogli da pomognemo, vi javite. Sve najbolje želim i vama i vašoj divnoj porodici. Dobar dan. Pomaže se. Pomaže se. Ili ima još nešto što mi možemo da pomognemo? Pa dobili smo mašinu, dobili smo remuče. Jedino, kod nas malo tu je problem prilazi, putevi, znači seoski, znači selo Govočevi. A opet Govočevi? Da. Govočevi, to je najemlje da... Da, najemlje. Put za Kamenu Goru. Put Kamenu Goru, sad sam rekao radit ćemo Kamenu Goru, bareo se nešto i ono ćemo to ne dalo, pa ćemo vidimo što možemo sporediti. Tamo je divno. Još deca, jeste još deca bila? Imamo još dvoje dece. Još dvoje i još jedno dvoje. Još jedno dvoje da ja mogu. Zdravlja Bože. Pogledaj ti, ljudi, nema. Biće traktora. Ja da molim to za Srbiju. Neće nam biti Srbija ako ne budemo više deca. Prilikom zvaničnog obraćanja građanima, predsjednik Aleksandar Vučić najavio je da će do kraja godine početi izgradnje gasovoda za Prijepolje, Priboj, Sjenicu i Novu Varoš. Mi ćemo da uradimo za sve četiri opštine, uradit ćemo gasovod, dakle primarni gasovod, odnosno čelik, zatim i plastiku, da možete da se priključite i domaćinstva na gas, da ne morate na čvrsto gorivo i zbog ekologije, zbog životne sredine, zbog života vaše dece, dakle, da možete da imate jeftinije gorivo, da istovremeno, jeftinije energente, ali da istovremeno možemo da dovodimo i investitori u Prijepolje, da Sjenicu, Novu Varoš, u Priboju smo već nešto od toga i napravili i uradili, dakle, jedini uslov koji traže to su putevi, brze saobraćajnice, autoputevi i gasovod. Neće bez toga. Dakle, to smo obećali, to će da nas košta najmanje 75 miliona evra, ali to je promena života u celom ovom kraju i to će država Srbija da preuzme na sebe. Pored gasovoda, Vučić je najavio ulaganje u razvoj lokalnih puteva, izgradnju brze saobraćajnice i potpuno uređenje niskonaponske mreže u opštini Prijepolje. Uradit ćemo put do manastira Mileševe, onda ćemo da gledamo Mileševa vodena poljana, da krenemo da radimo, ne obećavam da ćemo ove godine završiti. Uradit ćemo bare Kamena Gora, uradit ćemo, to ćemo 80 miliona za bare Kamena Gora da uložimo, uradit ćemo put iz Prijepolja do Ivanja, a onda ćemo da radimo Ivanje Sopotnica. Ono što je također važno za vas, za ljude koji žive u Brodarevu, tamo u Župi su mi rekli da ima velikih problema, da čim kiša padne, da se jezera naprave, naravno, zato što kanali nisu čisti, zato što ih mi kao ljudi nismo čuvali, nismo čistili, prepunjeni. Očistit ćemo sve kanale, proširiti bankine, napraviti da putevi za našu decu budu bezbedniji. Imamo mnogo dece i u Brodarevu, imamo mnogo dece i u Prijepolju, ali i za sve druge ljude koji budu išli ka Crnoj Gori. Znači, taj ćemo put da uredimo i odmah ćemo da krenemo, u radove. Tu je i drobnjak da taj put završimo. Ono što smo obećali, to je da ćemo da uradimo u Župi novu trafostanicu i da ćemo da uradimo na nekoliko mesta prema Aljinovićima potpuno uređenje niskonaponske mreže, da svi mogu da imaju struju, dakle, od Aljinovića do Mileševa. Dakle, to je ono što ćemo
takođe da napravimo. I ovo sve radimo da bih došao do onoga što je uz gasovod strateški za Prijepolje važno. Uradit ćemo brzu saobraćajnicu, sad su mi rekli da je to 40 i nešto kilometara, ja sam mislio da je manje, koja bi trebalo da spoji Prijepolje sa autoputem, dakle brzom saobraćajnicom, dakle da imate autoput de facto do Prijepolja, jer tada će dolaziti investitori. To će moći da privuče investitore. Država će pomoći i Zdravstvenom centru Prijepolje i opštini da vrati svoje dugove kako bi bila što bolji servis svojih građana. Sve radimo kako bismo privukli investitore, poručio je Vučić i dodao. Prijepolje je jedno od 19 opštinskih ili gradskih naseljenih mesta u Srbiji u koje nismo doveli značajnijeg investitora. Ovo sve radimo, dakle i sad vam je jasno da posle Priboja u kojem danas otvaram jednu nemačku fabriku, dakle jasno vam je da ćemo uskoro i u Prijepolje dovesti nekog od investitora i krenuti da zapošljavamo ljude posle mnogo godina otkaza i propadanja. Po završetku obraćanja građanima Prijepolja uz poruku da čuvaju najbolje odnose između Srba i Bošnjaka, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se sastao sa predsjednicima četiri opštine Zlatiborskog okruga, Priboj, Prijepolje, Nova Varoš i Sjenica. Poštovani gledaoci, toliko za večerašnje izdanje Hronike. Hvala vam na odvojenoj pažnji, mi vam preporučujemo da ostanete uz program televizije Priboj. Želimo vam prijatno veče i prijatan predstojeći vikend.